Pre nekog vremena je raspisan konkurs i za petu nacionalnu televizijsku frekvenciju. Ovdje ćete biti u prilici da vidite i čujete neke od učesnika na tom konkursu i da se upoznate sa projektima njihovih televizija. Svi oni su dužni da odgovaraju pred zvaničnim regulatornim telom, poznatijim kao REM de la REM. Dobar dan, ja sam došao povodom konkursa za petu nacionalnu televizijsku frekvenciju. Rekli su mi da o tome odlučuje REM de la REM i da ste to vi. Jest, to smo mi. Predstavite se pa da počnemo. Aha, dobro. Evo ovako, meni je na TikTok profilu ime Sićve, na Fejsu, Instagramu, Snapchatu i Tinderu sam Vesara, na Signalu, Telegramu i Twitteru mi na profilu piše Mladi Goran, ali na YouTubeu, na LinkedInu, na Infostudu, na Limundu, na Kupujem prodajem, na Lako do posla, na polovnim automobilima i na pokretnim kancelarijama sam samo Goki. Aha. I kako vas na kraju krajeva zovu? Pa većina njih me zove Goki. U stvari skoro svi me zovu Goki, osim onog napuvanog plivača, koji ne samo da me ne zove Goki, nego me uopšte ne zove, a maznuo mi je funkciju, i koji s onom bradurinom izgleda kao da je sišao s planine, a tako se i ponaša, planinski. Zato mene zovu Goki, a njega zovu Šaplaninac. Pazite, ne Šarplaninac, nego Šapplaninac. Mislim, Šaplaninac. Baš je onako blam, jel tako? Mene kad bi neko tako zvao, ja bih se momentalno bacio pod gondolu. Evo, recite i vi. Znate šta, sve što ste do sada rekli nema nikakve veze sa televizijom i nacionalnom frekvencijom. Zato nam kažite samo kako da napišemo ovdje u prijavi Sićve, Vesara, Mladi Goran, Goki ili nešto peto. Najbolje da napišete to sve, ali recimo ovim redom. Mladi Goran, Goki, Vesara, Sićve. A možete i Vesara, Sićve, Mladi Goran, Goki. U stvari, napišite vi kako hoćete. Nije najbitnije to što će da se piše o meni. Mnogo je bitnije to da i ja u posljednje vrijeme dosta pišem. Da sam gotovo preko noći postao plodan pisac. Što kažu u narodu za mene, nije samo lep i zgodan, nego je i pisac plodan. Nas ovdje ne interesujete vi kao pisac, jer ovo nije konkurs za roman godine. Ovo je konkurs za televizijsku frekvenciju. Znam, ja sam svestan toga, ali zamolio bih vas najlepše za samo još jednu rečenicu o meni kao piscu, ako nije problem. Ajde, ali brzo. E, hvala. Dakle, ja za sad imam tu jednu knjigu o Beogradu i o tome kako je on bio jedno lepo, veliko gradilište u moje vreme, kako se tu stalno nešto krčilo, kopalo, popločavalo, betoniralo, kitilo svetlima i novogodišnjim ukrasima. A sad, pišem i drugu knjigu isto o Beogradu, ali o tome kako on sad propada, kako se skoro ništa ne krči, ništa se ne kopa, ništa se ne popločava, ništa se ne betonira, ništa se ni ne kiti, ni tunelima u bojama zastave, ni novogodišnjim ukrasima u obliku irvasa. Pa su turisti totalno razočarani, a Bugari nemaju ljudi gde da se slikaju. A zašto? Jer gradom upravljaju kilavi, nesposobni i neznalice. Pre svih onaj mrski Bradonja, koga sam pomenuo na početku, koji se ponaša kao neki urbani mangup, kao neki gradski kauboj, a u stvari je najobičniji Indijanac. Vi opet pričate ono što nas ovdje ne interesuje. Ako tako nastavite, prekinućemo i ja ću primiti sljedećeg. Jo, pa nećete valjda i vi to da mi uradite, molim vas. Već sam jednom nedavno tako prekinut u sred najvećeg zaleta i inspiracije i umjesto mene je primljen neko ko je totalni luzer. Verujte da mi nije bilo lako. Onda se držite teme, a to je televizija sa nacionalnom frekvencijom. Hoću, evo, držat ću se toga i neću da se puštam do daljnjeg. Jel u redu? Dakle, kako će se zvati vaša televizija? E, to pitanje vam je baš na mjestu. Jer o tome smo moj tim i ja mnogo razmišljali i došli smo do zaključka da je ipak najbolje da televizija ima jedno kratko, lepo i pomalo zagonetno, ali ipak komercijalno i prepoznatljivo ime. Isto ono koje je i na mom TikTok nalogu. Sićve TV. To Sićve zvuči kao nešto što je šatrovački izokrenuto. Pa,
Pa to jeste šatrovački, ali morate priznati da ima duha. A priznaćete da zvuči pomalo i pesnički, jer je nekako pevljivo i pamtljivo. Kao u onoj pesmi Još ne sićve rujni goran. E pa neće baš biti Još ne sićve rujni goran, nego Još ne sviće rujna zora. Ne šegačite se, molim vas. Ama ne šegačim se, daleko bilo. Ja samo želim da kažem, ako bude TV sićve, vidjet ćete kako će još rujnija zora da nam sviće. Eto. Sve jedno, nemojte izvrtati reči tuđe pesme ubacujući svoje ime. Neće vam to pomoći da dobijete TV frekvenciju. Evo, neću više, obećavam. Ali priznajte da skreće pažnju. Mislim, i vi ste odmah primetili, a posle vam se to nekako ureže i u pamćenje. I koliko sutra ćete nesvesno pevati tu pesmicu sa imenom te moje nove televizije. Ja sam to sve naučio na društvenim mrežama, znate. Pustite vi te društvene mreže. Nas ovde zanima imate li vi jasnu ideju koga ciljate svojim potencijalnim televizijskim programom. Ko vam je ciljna grupa? Aha, ciljna grupa, ovako. Sićve TV prvenstveno cilja sve one koji su nezadovoljni nastupom i ponašanjem ovog maljavog nesrećnika, bivšeg plivača, koji trenutno očajno loše pliva na čelu grada. U stvari on ne pliva, on se davi na tom mestu. A najgore je što usput davi i sam Beograd, znate. I onda ne treba da čudi što zbog takvih davitelja ko što je on postoje i oni koji apeluju ne davimo Beograd i koji se upravo zato tako i zovu. Čekajte, znači vama su ciljna grupa samo ti koji su nezadovoljni jednim čovekom i njegovim radom? Ne. Oni su samo što se kaže primarna ciljna grupa. Sekundarna ciljna grupa su baš naprotiv, oni koji su zadovoljni jednim čovekom i njegovim radom. Konkretno ovim čovekom i njegovim, odnosno mojim radom. I koji bi želili da taj čovek, odnosno ja, i dalje bude ono što sam bio i da i dalje radi ono što sam vredno radio dok sam bio u službi građana, konkretno Beograđana. Da ne kažem belih građana, u smislu pobelelih građana od muke kad su shvatili kakav im je tu tumrak sada gradonačelnik. Dakle, ciljna grupa su vam građani. Tako je. Dobro. A kako bi uopšte izgledao televizijski program na toj vašoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom? Pošto vidim da vi sve vreme pričate o Beogradu, znači da vas više interesuje lokalni nivo od nacionalnog. A to je samo na izgled tako, verujte. Ja sam i tekako zainteresovan da se Sićve TV samo još nadogradi na nacionalnom nivou, da izgradi svoj imidž na teritoriji cele Srbije. Ali za to građenje imidža Sićve TV-a mi je potrebna pomoć jednog prijatelja koji je stručnjak za gradnju. I ne samo za gradnju, nego i za ugradnju. On je naš doajen niskogradnje i visoke ugradnje, isto kao što sam i ja bio. A verujem da će i opet biti stručnjak za gradnju i ugradnju po Beogradu. Tako isto on stručnjak za ugradnju po ostatku Srbije. On je, verujte, zaista jedan veliki ugraditelj. Ja čak mislim da bi on trebalo da bude na čelu ministarstva za ugradnju, takozvani ugradni ministar. Mada, za to priznajem, postoji veliki broj kandidata jer je zaista velika ugradnja. Mislim, velika konkurencija. I kako bi se on to sad ugradio u ovaj vaš projekat nacionalne televizije? Pa evo, znate šta, nas dvojica smo pretpostavili da ćete vi postaviti to pitanje, pa je on snimio jedno kratko obraćanje onako telefonom. Ako nije problem, sad je trenutak da vam to pustim. Samo ako je jako kratko i ako je u vezi sa nacionalnom TV frekvencijom. Inače ne praktikujemo uključenja sa terena. Pa nije uključenje, nego je snimak. Ali jeste u vezi sa TV frekvencijom i kratko je, vidjet ćete. Ja sam već poslao taj klip ovom vašem organizatoru preko Vibera, pa on može da ga pusti ako se slažete. Mislim, ne mora baš da ga pusti sasvim od početka, jer je bila neka greška na početku. Ajde, pustite to tamo da pogledamo pa da završavamo. Čekaj bre, Gokija, sam ja ovo sad uključio se snima. Jebem li ga ko znam za koji moj su i dugmići, sve mi izgleda isto bre. A evo ga snima, čekaj. Evo vidim, pa čekaj, što si mi uvalio bre, ovaj žuti šleme, si normalan bre, čekaj, alo. Evo, daj mi, pa da, daj mi drugi, nemoj. Evo da ispadnem žuti bre, šta ti je, ko ti je djel? Ovako može. Ništa. Ja nastavljam, Goki, a ti tamo posle nemoj da puštaš od početka, znaš. Snimam.
Poštovanje za Rem de la Rem. Ovde je Zoki Gokijev, partner oko ove nacionalne TV frekvencije. Goki vam je sigurno već ispričao sve što treba. Ja pretpostavljam da je on sad tu kod vas. Nadam se da pregovori o dobijanju nacionalne frekvencije idu dobro. Da kucnem u mehanizaciju samo. Nemam je ovde negde. Zamislite da kuckam u onu dizalicu tamo. Znači, što se kaže, baš sam rekao Gokiju, dok smo pripremali taj nacionalni televizijski projekat, da ako to slučajno negde zapne, ako za glavi ili ako za riba, ili ne daj Bože, ako za škripi, da to uvek može malo i da se podmaže, što kažemo mi u građevinci. Mislim, čisto se stvar učini malo, znate, prohodnijom, da se niko ne oseti neispoštovanim ili daleko bilo zakinutim. Mislim, ljudi smo, o svemu možemo se dogovorimo. Ako me razumete. E, a kad se jednom dogovorimo ko ljudi, onda posle obavezno moramo i da nazdravimo, ali s merom. Uz jednu, maksimalno dve flaše domaće rakije. Jer što kaže naš narod, znak da je posao uspeo vrlo, je tek kad se na kraju okvasi grlo. Eto. A što se tiče ove same ugradnje, ove izgradnje, kvalitete televizije. Za to nemo da brinete ni najmanje. Ima da je napravimo da bude za primer kako se gradi jedna televizija s nacionalnom frekvencijom. Jer setite se samo svega što smo nas dvojica do sada kao Goki i Zoki odvojeno svak i za sebe, ali ponekad čak i za građane Srbije, uradili. Setite se svega onoga u šta smo se ugradili, ne u šta smo se ugradili, nego ću ja kažem, setite se svega onoga u šta smo ugradili svoje znanje, svoje iskustvo i mnogo, mnogo rada. E, sva ta naša dela govore više nego naše reči. Zato ja vas sve sad pozdravljam tu uz nešto što bi ja lično volao da bude motor naše televizije. Ne motor, nego moto naše televizije, a to je ajde da radimo, da gradimo, da izgradimo i šta fali da se malo i ugradimo po Beogradu, a i šire, po celoj Srbiji. Pozdravlja vas Zoki u ime buduće Sićve TV ili kako ja volim da joj tepam građevinske televizije Goki i Zoki. Skraćeno graditel Gok Zok. Živeli! Jebi ga sad, najđe mi tramvaj. A? Da se ovo i snimilo uopće Bemliga? Gde se gasi ovo govno? Dobro, videli smo i to. Pa šta je sad bilo? Ili vi to plačete? Ja se izvinjam, stvarno me uhvatila ta građevinska emocija. Znate šta, meni je ovo bilo vrlo emotivno, jer ja znam šta bi Sićve TV značila ne samo Beogradu, nego i celoj Srbiji, naravno ako dobijemo tu nacionalnu frekvenciju. I izvinjam se još jednom na suzama, zaista su bile iskrene, kao što je iskren bio i Zoki. Suze su okej, ali što se tiče frekvencije, tu je vaša Sićve TV samo jedan od kandidata. Toga ste svesni? Naravno, ja sve razumem. Da. Nego, jel vi dalje vozite onu pokretnu kancelariju? Vozim. Ali nemojte, molim vas, to nikom da pričate, jer to pripada gradu. Pa ovaj dlakavi može da se doseti da mi je uzme. A što pitate to? Pa, jel vam bila parkirana dole ispred Rem de la Rema? Jeste. A kako mislite, jel bila parkirana? Zato što su nam javili sa prijavnice da ju je malo pre odneo pauk. Ja tačno sam znao da će to jednom da se desi. Znači, dlakavi se dosetio i poslao mi pauka. Jel vidite vi to? A dobro, očekivao sam ja to i znam šta ću. Sad ću odmah da dojavim MUP-u da je postavljena bomba u pokretnu kancelariju, pa ću da se ponudim da je ja demontiram i na kraju da ispadnem heroj. Ali da vas ne opterećujem time, mnogo vam hvala. Mnogo vam hvala što ćete napraviti pravi izbor, a verujem da hoćete kad je reč o nacionalnoj TV frekvenciji. Doviđenja i prijatno. Doviđenja. A, samo moment. Halo? MUP? Hteo bi da prijavim jednu bombu u pokretu. Da. Odnosno jednu pokretnu kancelariju sa bombom koja može da eksplodira svakog trenutka. Pa konkretno ovog trenutka je na pauku. Ne sama bomba, nego je kancelarija na pauku.
A bomba je u kancelariji, da, koja je na pauku. Pa pauk, ne znam gde je pauk. Pauk je negde na ulici i nosi na sebi bombu u pokretnoj kancelariji kroz centar grada. Dok gradonačelnik ne radi ništa. Mislim, eventualno juri Sojke. Da. Ma dobro, ali nije sad najvažnije ko sam ja, gospodine, nego da vi krenete kao MUP da što pre spašate ovaj grad i njegove građane, da gradonačelnik, odnosno od grad, ne od gradonačelnika, nego od ove pokretne bombe, od ove bombe u kancelariji. Da, na pokretnom pauku. Jeste. A ja posle mogu, ako hoćete, da svratim, da je demontiram, da se nađem, da. Ne kancelariju da demontiram, nego bombu. E, svašta smo mi ovde čuli i videli. Pa ne, ja mogu da ponovim. Ja, ali šta vam tačno nije jasno? Samo mi to recite. Srećom, sve se već unapred zna. Pa mi ni o čemu ni ne odlučujemo. Idemo dalje. Ko je sledeći?